Iako neki kažu da oni zajedno u kompletu nikada neće ući zajedno u elitu 8, neki ipak komentarišu da za dobar novac sve troje će ući u elitu 8. Asmin, Sita i Aneli. Da li će oni ući u elitu 8 za neki dobar honorar, to ćemo sve da ispratimo. Međutim, komentari po društvenim mrežama su da ćemo i slušati nastavak te priče u eliti 8, pa tako će da Asmin iznese svoju sranu priču, Sita svoju, Aneli svoju i da ćemo imati i konačno suočavanje u eliti 8. Da li će to sve da bude tako ili to neka samo prazna priča i to ćemo naravno da propratimo. Situacija između Aneli Ahmić i Asmina nikoga nisu ostavile ravnodušnim i sve smo to propratili. Bilo je i njihovo suočavanje u emisiji na Pink televiziji kod Dušice Jakovljević. Međutim, šta je pisac htio da kaže? Niko ništa nije saznao. Sve u svemu, mnogi se pitaju da li će ove tri ući u elitu 8 i ukoliko budu i ušli, da li će to značiti da će i biti nekih skandaloznih otkrića. To je ono što javnost itekako želi da sazna. Mnogi kažu, bilo bi super da oni uđu, da napokon neke priče se saznaju. Međutim, javnost je iskomentarisala također da ništa od toga neće biti i da njih troje zajedno neće boraviti u Eliti 8 i da od toga nema ništa. Ko ima pravo, a ko ne, saznaćemo naravno sve jer Elita 8 kreće od septembra mjeseca na Pink televiziji i tada ćemo napokon da saznamo ko ulazi u Elitu 8, a ko ne. Naravno, bit će onih vanrednih ubacivanja gdje će neko ući nakon mjesec ili dva od početka Elite 8. Veliki šef, kažu, neki pripremio je mnogo toga, a šta je to sve pripremljeno, saznaćemo vrlo brzo.